Pozdrav drugari, dobrodošli u još jednu epizodu. U današnjoj epizodi ćemo pecati štuku, a u sljedećoj epizodi vidjet ću šta ću da uradim, da ću napravim neki miks ili nešto, ali u svakom slučaju mislim da će vam biti zaista zanimljivo, pogotovo ova epizoda sad, tako da ne bih vas više zamarao. Pozdravljam vas i vidimo se. Daj, je neki kvart. Dim bi mislio, ovdje ćemo da provamo za ovu trsku. Tu leži, u tom grmu leži zeka, što bi se reklo. Malo sam loše, podbacio sam što bi se reklo. I tu je ona, ja nju osjećam. Ja nju osjećam skroz. Baš neka gadna vetrušta. Da li je ovo bila štuka, ja ne znam. Ali je vjerojatno neka sića. Evo imamo jednu, ne znam šta, mislim da je ovo štuka. Da, mini štuk. Evo je ovdje, opa. Mini štukica. Naša tiza. O, koja sreća, čovječe. Dobro da je nismo, uhvatili za... Evo vidite, ovdje je fluorokarbon, ovdje je štuka. Znači prvi zabačaj i odmah, bum. Evo je, sad ću da to slikam. Za malo, znači malo bi falilo da ova štuka pregrize fluorokarbon. Dobro je da nije, sad ćemo da je skinemo, evo kako je uzela. Sad ćemo da je skinemo, mala prva štuka ove godine i sad ćemo da je, vratimo. Dosta bistro, tako da sam mogao da je pustim i sa GoPro kamerom da snimim pod vodno, ali ne znam, evo ga, nekako mi je lepše ovako, eto, ode malecko. Znači, na prvi zabačaj tamo, samo bam, odmah je udarila. To je to, idemo dalje. Sad ovako malo zabacujemo opet ovog šetiza, ne znam koliko kamera snima, nadam se da snima. Prva štukica, zaista lepa borba na, ultralight. Tako da, iskreno meni je dan danas upotpunjen, ne moram više ništa da upecam, ali naravno, nadam se da će biti još koja. Ovo je došlo bukvalno ovako na malo brže vođenje. O, ne, ne, ne. Gotovo, evo, trebao sam da stavim sajlu, glup sam što nisam stavio sajlu, nadam se da je to kameru uhvatila, evo ga, sad ćete vidjeti, ostao sam bez varalice. Čej, jebika. Sad ćemo da promenimo na sajlu i odmah da nastavimo da pecam, nisam očekivao da će ovako brzo da dođe druga. Šetujemo do sljedećeg mjesta, ima ovdje neka kao, neki kao ponton, nešto tako, vidjet ću da tu da uđem. Ne znam da ne propadnem, samo to baš ne bi bilo lepo, ali nadam se da neću. Da, evo ga ovdje. Mada mi ovo baš ne izgleda nešto stabilno, ali ja se nadam da jeste. Ne bi voleo da potonem dole, da budem najiskreniji, najgore na krajevima. E, to! To, kao to i sad propadne. Bilo mi baš.
baš vrh. Ovaj. Evo ga. Ovdje izgleda baš plitko. Zato što osjećam da trava odmah kači. Možda bi trebao da stavim na 3 grama glavu, ali ako stavim na 3 grama glavu, onda žrtvujem zabače, a to mi baš nije cilj. Sad kad sam stavio sajlo, sad neće ni da pipne. Malo pre dok je bio fluorokarban, u 2 zabače 2 štuke. Eto, živote moji. Tako ti je to i u životu. Ti kad se ne nadaš, oni napadaju. Ti kad si spreman, oni ništa. A ne, težak je život. Težak je život nas umetnika. Opa, kako ovo propada, čovječe. Kako ovo radi, ej. Ne, što kaže, drug Lemi, ja da se štuka, ja bi ga napao. Kraj tamo u drugo naselje. Ja sam siguran da bi iz tog pojasa trava izletala. Evo ovako, ja ću, opa, ja sam malo agresivnije to radim iz razloga što nemam razlog. Ona je željna varalice. Samo da ja to ponudim lepo i ona pruža ruku pomirenja. Sad će ona samo da tetki lek odnese. Sad se treba vratiti ovo da isto. Isto ove šume i puteljke. Kako ću da puknem? Nije mi svesno. Huh. Dimi mi se računar, mora da je neki kvar. I opet, opa. Imam neki osjećaj o predosjećaju da će štuka sada udari. 1 gram presuđuje. Naravno, olova. Ovo je tako da... To nekada može biti presudno. Ja se nadam da je to ono isto da mi vrati varalicu. Znači što mi dugo je. Kako je malecka, gle. Šta ja s ovim da radim? Šta je ovo, čeč? Šta je ovo? Šta si ti? Da te pitam ja, šta si ti? Ha? Gde je varalica? Gde je varalica, govori. Govori gde je varalica. Čuj, šta te pitam? Eto, sama se otkačila. Jo, ne znam, mene blam ovo da pokazujem. Aha, da imamo, nema varalice, da imamo, a... Nema varalice. Evo još jedna mala štuka. Aj sad da snimamo mi to puštanje, sramoto što mi snimamo, ali ajde. Da. Evo još jedna mala štuka na šet iz... 7 cm, ja ne znam, mene sramota ovo što da pokazujem, ajde. Jako lepa, lepa mala štuka. Ode. Dimi mi se računa, da je neki kvar. U super kamera je to snimila, zabeležila što bi se reklo. Tako da, sad ćemo mi da zabeležimo još, ja se nadam. Dakle, izgleda da je ovo neka pozicija, da su sve štuke. Očigledno da ovo nije ona mala, mislim, ni ne verujem da bi ova mala mogla da baš preseče. Čak i da je zakačila zubom, tolitski je zub, da ne verujem da je mogla da mi preseče fluorokarbon. Mislim, sve je moguće, ali, kažem, ne verujem da je to ta štuka. A i udarac je bio nekako malo jači, tako da ovo je neka
Šta je ovo sad bilo, ne znam, ovo nije bio sigurno udarac. Ovo je bila traguljina neka. Ma da. Neka traguljača. Oh, evo je. Evo je, ja se nadam da je ovo ona što mi duguje varalicu. Znači, nemoj da nisi to ti. Šta je ovo, ista štuka. Da li je ovo moguće? Da li je ovo isto? Ma nije isto, ovo je druga. Šta je ovo? Ovo jato štuki, čoveče. Ovo izgleda jato štuki. Gledajte ovo. Šta ja svojim da radim? Gde ovo da pokažem? Evo ga opet šet iz. Znači, videli ste šet iz kida. Ovo, ja ne znam šta više radim sa ulitskim štukama. Ovo, sramota da pokazujemo negde. Dakle, evo je još jedna mini štuka. Je. Šalim se, sad ćemo da je vratimo. Još jedna mini štukica. Odmah u sledećem zabačaju. Ja sam vam, ako mislim, ne znam, ne pratim više zabače. Ovo je ode. Ozbiljne. Što, ono isti auto ko moj. Ja se uplašim da mi neko nije čorno auto. Mislim, nije moj. Nije to moj auto. To je moj hrajitelj. Ali... Opala, ajmo sad opet. Znači, skoro isto mjesto. Ja ne znam što one rade na isto mjesto, čoveče. One bukvalno stoje na isto mjesto. Jedna drugoj smetaju. Mislim, to je tako da znate. Uglavnom, kada sitnija riba napada, znači da ova veća nije tu negde. Tako da mogli bi mi malo da odmorimo ovo mjesto, malo da se pomerimo. Da vidimo neko drugo mjesto da zauzmemo. Pa da provamo tamo da upecamo neku štuku. Ali ovo stvarno ne znam. Ovo jedino za video što će bude kao zanimljivo. Otvaranje sezone štuke. Ono, ja to koristim za kedara. Mislim da ljudi veće kedare koriste nego štuke koje sam ja sad upecao. Oh. Tidiridi, tiri, tiri.